Za zamenu stolarije na osnovnoj školi Branko Radičević u Vranešima, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dalo je 3 miliona i 300.000, a opština Vrnjačka Banja 1 600 000 dinara. Početak radova bio je odložen zbog pandemije, a onda su poskupeli prozori i vrata. Lokalna samouprava je pokrila razliku u ceni kako bi posao što pre bio završen. Pa došli smo negde do 90% realizacije tog projekta. Nadam se da ćemo u toku naredne nedelje, čim dozvole vremenski uslovi, završiti zamenu spoljne stolarije u matičnoj školi u Vranešima. Osim ovog projekta, planiramo da zamenimo stolariju i u izdvojenom odeljenju Gračac. Jedan deo očekujem da finansira Ministarstvo prosvete, a jedan deo će finansirati opština. Posle stolarije u matičnoj školi u Vranešima treba da budu zamenjeni i sanitarni čvorovi. Sledeći veliki projekat odnosi se na izdvojeno odeljenje škole Branko Radičević u Podunavcima, koje ima najviše đaka, a najmanje prostora. Ono što još planiramo jeste u nekom narednom periodu jeste dogradnje, rekonstrukcija škole, objekta škole u Podunavcima, koja podrazumeva izgradnju fiskulturne sale, dogradnja objekta i rekonstrukcija postojećeg objekta. To će se naravno realizovati u fazama uz pomoć lokalne samouprave, odnosno opštine. Izgradnja fiskulturne sale biće deo prve faze rekonstrukcije. Dok čekaju odluku Ministarstva prosvete o ovom projektu, zamenit će nameštaj u 4 učionice u školi u Podunavcima. Veruju da će uskoro kompletirati i AMRES mrežu u svim školskim objektima. Očekujem da se u toku ove školske godine realizuje projekat povezane škole, faza 3, koje finansira Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, a to je izrada bežične računarske mreže u izdvojenom odeljenju u Gračacu i izdvojenom odeljenju u Podunavcima, a u matičnoj školi je pre 2 godine realizovan ovaj projekat. Ono što je važnije od svih planiranih projekata za matičnu školu Branko Radičević i njena odeljenja jeste da se epidemiološka situacija smirila. Da se nastava u svim odeljenjima realizuje po prvom modelu, odnosno kroz neposredan obrazovno-vaspitni rad. I u zadnjih 10 dana nismo imali potvrđene slučajeve infekcije virusom COVID, kako kod dece, tako i kod zaposlenih, pa čak nismo imali ni slučajeve izolacije. Više školskih objekata znači i više posla na tekućem održavanju matične škole i odeljenja u Podunavcima, Gračacu i Otrocima. Za sve njih treba na vreme obezbediti dovoljno ogreva za narednu sezonu. U tome im, kažu, kao i do sada, pomaže lokalna samouprava.